muž je radio zube kod vas prije 7 godina i jako je zadovoljan preko muža i naravno Instagram i ostale stvarčice. Ostale naše stvarčice. Tako je. Sada je tu doktor Željko da vas uputi malo više. Marice, prvo dobro nam došli. Hvala. Drago nam je da imate povjerenje u nas i na nama je da opravdamo to povjerenje. Nadam se. Trudit ćemo se i bit će sve što može bolje i lepše. Vaše. Moja uloga u svemu ovome je da sve ovo prođe po vas lepše, bolje, bezbolnije i da čak i uživate na zubarskoj stolici. Lijekovi će vas opustiti, da vam bude lijepo, fino, da vas ne boli ništa. Neki pacijenti čak i zapjevaju, imamo i tu priču. Jel volite da pevate? Samo nek ne hrče. Može i da se hrče, šta najbolja muzika je da se hrče, znači ne boli ništa, uživate. Oni rade šta rade, čupaju, vade, bruce, buše, zavrću, odvrću, a mi spavamo i lijepo nam je. Ja imam povjerenje u vas i... Drago nam je. I to je to. Daćemo vam neke lijekove i za postoperativno da vas ne boli. Znači čak kad se sve završi, uz lijek koji vam damo usput da držite hladne obloge i da pijete hladne tečnosti, dobijete analgetik da i popodne vas ne boli. Daćemo vam za svaki slučaj i dve tablete da popijete. Ako bude 90% pacijenata kažu nisu doktore nijednu popio, meni bilo super, odmaro, spavo, nije bilo bola uopšte. Znači cilj je bezbolno i da mi što lepše. Biće možda, nije ništa idealno, nismo im idealni da vas baš ništa ne boli, ali ako nešto zaboli, mi vidimo da vas boli, odreagujemo, dodamo lokalne anestetike i idemo znači ka tome da ne boli ništa.